Dobar dan, poštovani gledalci, evo nas uživo u Discovery kanalu. Proživljavanje! Proživljavanje! Sad ćemo se doživiti se vratimo. Ti hoćeš? Ja. Snimam. A da pustim sajman! Kuk u mene, daš! Sada neka, dolazi vam! Neka pusti! Pesi, ne moj to što pusti! Hvala sve! Ajmo pope na pustanje! Poštovani gledalci, Sultan Berović koji je tragično, za malo tragično, izgubio život, živno je. Evo ga, njegov trener se vaća za glavu, ne može da povera. No comment. Drugi pokus. Ladies and gentlemen, ponovo Sultan Berović. Bog je nastala! Pobrežam ovo, idem ja sam. Aj, to ti će ovo! Aj, dobro ga da je dvoga. Ne, zva da pliva, vadite ga! Imaš? Aha. Da se učinu, kaj, ne odješ na vamo budalku.